Zahvaljujući inicijativi na društvenim mrežama, opština Bačka Palanka pridružila se akciji Posadi svoj hlad, koja će biti održana u petak 9. aprila u podne. U svim gradovima Srbije opredeljeno je 30.000 sadnica za podelu. Koliko je sadnica dobila opština Bačka Palanka i nešto više o ovoj akciji, reći će nam Vojislav Zubac iz Odeljenja za društvene delatnosti opštine Bačka Palanka. Opština Bačka Palanka se priključila akciji Posadi svoj hlad, koju organizuje Zeleni razvojni centar u saradnji sa nemačkom organizacijom GIZ. Ove godine u petak, 9. aprila, tačno u podne, biće podeljeno 30.000 sadnica belog jasena na nivou cele Srbije. Konkretno kod nas u opštinu stiglo je 200 sadnica belog jasena, koje će takođe biti podeljene građanima naše opštine, takođe u petak u 12 časova. Nije potrebna nikakva prethodna prijava, dovoljno je samo da u predviđenom terminu građani dođu i preuzmu svoje sadnice. Na ovaj način predviđeno je da svaki građanin uzme jednu sadnicu i dobit će se jedno uputstvo za sadnju i jedna etiketica gde mogu da upišu svoje ime i prezime i datum kada su to drvo posadili. Akcija će biti održana u petak ispred zgrade opštine, a svi zainteresovani građani mogu doći po svoju sadnicu belog jasena.